U Skoplju se nastavlja samit ministara spoljnih poslova Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju, a prvi dan samita obeležilo je obraćanje ruskog šefa diplomatije Sergeja Lavrova, koji je poručio da je OEBS uništen napadom na Jugoslaviju i da Zapad ubija šanse za oživljavanje te organizacije. Neki od ministara i šefova delegacija bojkotovali su govor šefa ruske diplomatije napuštanjem sale, a sa njim su se na marginama samita susreli mađarski i srpski ministri spoljnih poslova. Dačić je, kako je saopšteno iz njegovog kabineta, sa Lavrovom razgovarao o izazovima i problemima sa kojima se trenutno OEBS suočava. Ministri država Jugoistočne Evrope potpisali su na marginama ministarskog saveta i zajedničku izjavu o borbi protiv korupcije kroz konfiskaciju imovine i digitalizaciju, a Dačić je istakao da borba protiv korupcije nije moguća bez međunarodne i koordinisane saradnje. O samitu OEBS-a u Skoplju razgovaram sa Slobodanom Zečevićem sa Instituta za evropske studije. Dobar dan i hvala vam što ste. Dobar dan, hvala na pozivu. Ovaj samit definitivno protiče u znaku posete šefa ruske diplomatije Sergeja Lavrova, odnosno on je na neki način glavna zvezda samita u Skoplju, zato što u nekom prethodnom periodu ruskim delegacijama nije bilo omogućeno da prisustvuju. Ovog puta jeste. Međutim, ustaje neki delimični bojkot, odnosno odlazak američkog državnog sekretara noć ranije iz Skoplja i Josipa Borelja. Šta je time postignuto? Kakav signal je želeo da se pošalje, a šta je dobijeno? Zato što smisao u stvari OEBS-a je bio da, on je nastao negde početkom 70. godine, bio je da relaksira odnose između tadašnjeg Sovjetskog saveza, odnosno Rusije i tog zapadnog bloka Varšavskog pakta i zapada, zapadnih država. I znači to je suština te organizacije, to je neka vrsta platforme za razgovore i za detaljno razoružanje, saradnju u oblasti energetike i u nekim drugim oblastima. Znači, to je otprilike to. Ako Rusija ne dođe na samit OEBS-a, onda se poprilično postavlja pitanje svrsishodnosti OEBS-a. Znači, jer upravo je inicijalno on služio za to. Ako dođe u ovakvom formatu, mislim da je sada i tu OEBS postaje bitka, diplomatska bitka, odnosno poprište diplomatske bitke između Rusije i Zapada, u smislu da sve ove zemlje koje su osudile agresiju na Ukrajinu i koje su bliske sa Evropskom unijom, odnosno ili su članice Evropske unije ili su bliske sa njom, u suštini osuđuju ruski napad i napadaju Rusiju. A zato Sergej Lavrov je juče rekao da on se pita da li OEBS i dalje ima smisla, čemu to služi. Ali recimo izvlači argument napada na Jugoslaviju od pre više od 20 godina. Kako vam se čini taj, ajde sad da kažem, vreme povlačenja tog argumenta u trenutku kada Rusija vrši agresiju na susednu državu, također članicu? Zato što je zgodno. Rusiji je to sad zgodno. Kad je bio taj napad, nije baš bilo preterano aktivno. Duše, nije ni ona učestvovala u napadu na Jugoslaviju tada, ali nije bilo preterano aktivno na strani tadašnje Jugoslavije, a sada je odgovara da kaže da je to skandalozno, da je to kršenje međunarodnog prava. Tako da, upravo ste, mislim, sama činjenica da je Rusija došla, odnosno da je Sergej Lavrov došao na taj ministarski sastanak, ipak govori o tome da postoji neka ideja da čemu služi OEBS, upravo da se pokuša da se nađe neko u budućnosti neko rješenje. Tome bi trebalo da služi. Objektivno gledano, sad imate druge organizacije koje su mnogo, možda u međuvremenu, koje su postale vrlo značajne. Evropska unija, svi su maltene ušli u Evropsku uniju ili su u fazi pregovaranja. Imate Savet Evrope, doduše Rusija je iz njega izašla. Imate i ovu Makronovu evropsku političku zajednicu, poslednju inicijativu koju je on pokrenuo. Ali OEBS je jedino zvanično Amerika, čini mi se i Kanada, odnosno jedini taj panatlantski skup gde imate zapravo sve nekada suprotstavljene, čini se ponovo suprotstavljene blokove. Ponovo suprotstavljene, da. S tim što Rusija sad i u stvari ne raspolože nekim blokom. Tu je reč o Rusiji i Belorusiji, to je to. Mislim, nema neku pretrenu. Sad imaju nijanse, naravno. Neko ne želi uopšte da dođe na samit OEBS-a kada je Rusija prisutna, odnosno njen ministar. Ali očito želi da se zadrži taj okvir, da se on ne raspadne potpuno, da se ne odustane od njega. I šalje se neki signal da Rusija, ne u smislu koliko je dobrodošla ili nije dobrodošla, nego da treba ostaviti neki kanal komunikacije. Tako je. Šalje se. I samo prisustvo Lavrova je već nešto u smislu da, iako
je, ne znam koliko je imao prilike da razgovara, u smislu bilo je mnogo napada na Rusiju u tom. Ali evo, imao je prilike da razgovara sa srpskim ministrom diplomatije. Mnogi su bojkotovali njegov govor, kako smo čuli, ali mađarski i srpski kolega su se na marginama sastali sa Lavrovom. Da li je to dobro za Srbiju? Da li je to neki kompromisan način? Imali smo onaj poziv Lavrova Dačiću da poseti Moskvu, odnosno više je delovalo kao, ne znam kako ste vi to doživjeli, da li je to nešto nametnuto ili ne, u smislu da se priprema ta poseta. Dosta je vremena prošlo od toga. Da li je ovo neki način da postoji taj kontakt, da se opet ne ode u Moskvu? Da li je ovo moguće, jer lakše prihvatljivo? Da, Rusija želi po svaku cenu da izađe iz izolacije, da pokaže da ima država u Evropi sa kojima i dalje ima normalne odnose i održava odnose, i Srbija je jedna među njima, Turska je druga, Mađarska kao članica Evropske unije, to je već dosta teže, je, da tako kažem, treća, uz naravno Bjelorusiju, ali ko je saveznik Rusije. Da li je to dobro za Srbiju? Srbija stalno je pod pritiskom i Evropske unije u smislu da nije usaglasila svoju spoljnu politiku. Sam susret sa Sergejem Lavrovom i Ivicom Dačićem ne znači da mi kršimo Bog zna šta, ali činjenica, ta susret plus činjenica da nismo uveli sankcije Rusije, za nas sigurno određeni minus u Briselu. Sigurno oni neće gledati dobro namerno na to. Da smo eventualno uveli sankcije ili bar neke sankcije, pa da se Ivica Dačić susreo sa Lavrovom, onda je to već druga priča. Ali vi kažete pritisci, mi iz državnog vrha često čujemo o tim pritiscima. Međutim, čini se da su sve konkretniji ti zahtevi za usklađivanjem sa spoljnom politikom, odnosno uvođenjem sankcija Rusije, da tu sve manje te neke oblande otpadaju. I onda ako pošaljimo ovakav signal, šta mi zapravo govorimo? Pa zapravo govorimo da ostajemo pri toj politici, kako da vam kažem, da li je to nesvrstavanja, neutralnosti, znači da Srbija u suštini želi da održi dobre odnose sa Rusijom, bez obzira što Rusija u toj poziciji u kojoj jeste i bez obzira što je osudila Evropska unija. I bez obzira što se Srbiji sugeriše da ta pozicija nije tako održiva. Tako je. I sad je to pitanje koliko Srbija može da vodi takvu politiku, a da ne poremeti odnose sa Evropskom unijom i sa Zapadom generalno. Znači, da li se Srbiji toleriše da bude neka vrsta mosta između dve strane ili se to neće tolerisati? U svakom slučaju, kada budemo pregovarali o otvaranju poglavlja, to će biti minus. Reći će, evo, nisu uveli sankcije, a još i sastaju se sa Lavrovom, tako da sve to skupa govori da Srbija nije, kako da kažem, u toj liniji spoljne politike Evropske unije. Hvala vam puno, gospodine Zečeviću, na vašem vremenu. Hvala vam.